sredu u inkluzivnom centru, družili smo se danas u tehničkoj školi. Zaista nam je čast što nas je tehnička škola prepoznala kao partnera i saradnika na ovom projektu koji oni sprovode sa školom iz Sarajeva. U sredu je bila likovna radionica u inkluzivnom centru i sportske igre. Se zaista videlo da razlika ne postoji. Ovo su deca velikog srca, prihvatili su naše korisnike kao sebi ravne. Učestvovali su zajedno i u likovnoj radionici, napravili zajednički ćilim i u zborskim igrama. Danas smo mi ovde njihovi gosti i stvarno nam je čast da budemo deo ovakve priče i ovakve učenja.